Izvini što počela da pričam kada ti pričam. I molim vas za tišinu, s obzirom da želimo da čujemo Nadeždu kako odgovara na pitanje. Novinari pitaju ono što oni žele i niko se u to ne meša. Izvoli, Darko, želi izvoli. Da sam rekao dobro večer svima vama, jesam, nisam, nemam pojma. Nema veze. Bila je tu mnogo poruka, mnogo, ali poslednja je bila, citiram, popišat ću vam se svima na grobove. Ne radi se o toj poslednjoj poruci. Neka je to bilo i po njenoj priči, da je to uzeo neko njen telefon i napisao. Poenta cele priče, vi sami znate kao javnost, da smo mi određene javne ličnosti iz raznih takmičenja imali ogroman problem sa njom. Čak neki se i sude. Ona je meni konstantno... A poši kurac! Izvinjavam se što moram, znači, ne mogu da slušam. Ja ne krijem to. Alo, devojko, ti si u četvrtom mesecu. Ti treba da jedeš i da spavaš i da povraćaš. Koju sam ja pitala za broj tog takmičara i to je to. A to što lažeš i izmišljaš, možeš samo da lažeš i izmišljaš protiv mene. Kobra laži izmišljaš. Jer ne možeš reka si sama da sam ti antipatična. Kobra laži izmišljaš. Od kako sam ušla, da ti to pisala, ja sam ti rekla da ti to nisam pisala. Ona je devojka koju sam ja pozvala, koja mi je pričala kakve porodične probleme ima. Ona zna. Kakve probleme ima sa rođenim bratom. Ona zna. Devojka nije normalna, vrati kobili glavu, sedi i čuti. Kako si ti prijavna ličnost? Pa ti si neuspela da botu s devojkom, si bolestna. Kako javna lično, znaš ti devojko šta je? Boli malo što je čudna, odakle pravo ti se tamo poraš? Odakle pravo se tamo poraš? Šta će trudno uraditi? Ja toliko šta će trudno uraditi? Da odgovorim na pitanje. Devojka je meni pisala konstantno poruke, ja sam bila učtiva prema njoj. Zašto? Zvala me na mobilni, zvala me na fiksni, tražila mi je brojeve mojih kolega. Ja sam je opet prihvatila, ajde, ima devojka problem u glavi, može, ajde, da budem, da ne budem ja, krete možda na napad. Šta rade novi učesnici, gore? Gore, nova energija, no? Tačno, nemoš pravo da mi uzimaš brata u usta nikad više u životu. To što ona kaže da sam ja pevaljka i ovako i onako, to je zato što ona izlazi po takvim mestima, pa je navikla na takve ljude i na takva mesta. Meni je strašno bolesno od jedne žene koja je u drugom stanju da dođe ovde, gde su uslovi, sve samo nisu uslovi za njeno stanje. Znači, je li moguće da je neko toliko psihički bolestan, da svoju trudnoću kompromituje? Ja opet razumem, ne mešam se u njen odnos sa tim čovjekom koji je napravio dete, neke živa i zdrave, neke je dete živo i zdravo, dete nije ništa krivo, ali doći u takvom stanju, ovde, gde mi dobijamo nedeljne budžete po 1000 i 2000 dinara, nebitno, ona ima i protekcije i treba, ona je u drugom stanju, ali, znači, ja tu ženu ne podnosim, jer ona je mene zvala danju i noću, pravila mi strašne probleme. Strašne probleme. Ona devojka nije normalna. Ona je psihički obolela žena koja treba da pije adekvatnu terapiju za svoje mentalno stanje. Znači, ona ne treba bude zatvorena u sadnici, ona treba bude zatvorena u mentalnoj ustavi. Ali, nažalost, zato što nek je dete živo i zdravo. Ali pogrešnim putem si krenula, ti tako dobro psihijatra. Ti ćeš da kaže sada pogrešnim putem si krenula, a vidiš i naška riječ. Ko krenu pogrešnim putem? Psihologijom i da završiš psihijatri. Mene boli ugo za ceo svijet. A ne da budeš obična pevaljka koja ima jako veliku želju da uvijek. Nebojko. Meni je savest čista i obraz čist. To što ti meni rekla, to je meni što su meni govorili većina jadnih igrača, jer su jako jadni, ne mogu na drugi način da bi se suprotstave, pa misle da me voliš to pričaju, da sam psihički nestabilna, da kradem, i to što šta, ništa neće se desiti, što će se desiti.